Kaj boš, jaz zgubo bodim? A je, bodim. Se tam dvije možeš. Tisuću prođi, sam malo. Ovaj. Znači imam 7. Da. Još dajem do len. 6700. Ne, koliko on ima? 300. 6700. 6700. Ne, pezda.
Da, ne bih ti zaboravljati da ne bih kaste. To? Da. Bob efekt. A, volimo bi ja isto bi Milan ti. No. Što dumam da dumam. Koliko karta nosi? Dvije? Ne, da, dvije. Ideš, Miki. Ozi, ozi. Imaš još sve tango time. Ne, ne, ne. Da, ne znam kada Tengu. Tengu? Da. Znači... Ajde sad povući Tengu. Da. Kaj zabiješ se još jedan put? Možda. Aha, ako ne povućeš. A vidiš, imam ja ti. Može, još jedan put, jel da? No, mislim, da spiše sam na tog četvrta. Igra. Igram? Zdravo. Nikija. A da, no.
Milan. Možeš. Idemo biti tino, idemo biti tino. Kaj je to? Aha, sam pano. Kažeš greja? Nemam niš. Pa idemo endati main fazu. Ovo. Ovo. Jebem ti mate. No, no. A ti paš volat pogodit s tam pišu, on gor za mene. Je za 600? Da. Da, ne, še kak je. Koga? Probamo Mirna. Kaj? Uđemo. 50 i neka karta onda. Jedna karta ruci. Je, daj nema, ej, jebi se. Zvonko, tužince na boljca slika. Treba bom neke si gluposti naša, koš. Daj nam, nemaš niš sigurno. Lodo, koji me. Ja sam prodao, prodao sam jednu 101 to ne. Nema soba. Au. Ja, lok. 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 Igra. Vučem. Jebem, ja baš volim tu dek. To ima mi već 7. Ja sam vuku kad se bedala. A joj ne vukam, tu se pusti. Pa danas sam ja dobio u super polu. I volim.
Šta mi sad treba? Probam los. Da, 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 evo nik. Ima još sam tamo i koliko, ima, pa ćete promotiti. Može što se to? Može praviti. Ovo da je skretilo, ja sam upravo ovih. A priori, kada je tri butala. Ovo da je skretilo, ja sam upravo redka. Reč nije skreć, dobro. Bio je to, ko su trenali ovaj. Sam malo da razmisli. Da, da. Da, ne znam tako, da ne znam tako. No, koje mogu i tako. Treba tam token. Može. Efekt. Može. Zake, ne. Ultra, ne, ne. A ovdje bi jedna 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 jedna. Budeš li čeno ovo spo? A veš kamo što bolo? Razmišlj. Koliko ti je ovo? 30 kona. Možemo da nešto tu govorimo s ovo. A imaš ti Fisher ovo? Jem još jednu, koji se šta je? A jadan zvonko. Ako se kako upiraš, prodo upiraš. Možda sad jezik treba pa. Ajde, ajde. To mi je pasalo. Tako je znaš da mi bio, ovdje bih 50 kuna komada, 70. Ne znaš što. Kad ti onaj white tool gleda tako. Upo sam se ljuda, to je pomoženik. To je tam išto je gleda. Jevo, mate, sve imaš, je. Ali ja ti imam sole u ruci. Da, kupoviš i reći... Da, primjer je imao. Ne više. Ne ovdje. Kudi sam u delu, kudi si spora. Znači to ima. Ovo, enemy. Da, ne, Zaki je target spora. Ne, ne treba spora. Da, si ima spora. Tim. Koliko ti ovaj? 300, ovaj su te. Njega ne znam. Zvonko nas je zripo, već pavljena. On far. On far, može on far. Tak, može, ne, u tak. Može dok tengla viška. Trampar. Pogledaj. A pa čekaj, pa ja mogu isto. Mogu ja prvi sin prati, ne? Baš ne znam. Da, mislim, možeš. Prodao bi. Mogu sin. Jer mi treba pare. Zvonko. A? To sam dupo, ta pleta. Jel mogu ja ili ja prvi sin prati? Igral sam enemy, uzmi u njegovega Lonfire-a. Ali moj jetan, moj. Dobre, samo sekundu. Ti si odigrao enemy, uzeo si Lonfire-a. To je gotovo. Možem ja... Čiji je potez? Njegov je potez. Moj potez. Da. Nakon što se chain resolo, jel ima prvu priliku aktivirati, samo sekundu. Priority se vratio ponovo njemu. Sekundu. Prošlo je. Ali ovdje samena nije priority. Nije, ali on je turn player, on ima priority nakon svakog chaina. Samo moram razmisliti da li ima da li s tim priority možeš iskoristiti za synchro sam. No. Gold je 12 eura. No, mogu i voti. 90 kuna. Šta je, kada se što ti pomoći? Ako onda je ovaj to sam baš čita neki dan. Ti čitaš malo. Zvonko čitaj. Da, da. Znači što se rezolo bilo tvoj chain? Treba mi pare više nego karte, to je to. Jer tu mi ne treba ništa. Ne, ja budem prvi sinkovati, da. Trebam sad Tengu i Max C i Ten Miners. To mi je sve što mi treba. Ne, on je turn player, on ima pravo, znači, iskoristiti bilo koju akciju koju može raditi u tom pote, u tome. Znači on ima pravo prvi sinkra, ne? Onda sinkra. Onda sinkra, ne? Znači ti formula. Efekt, ne? Može, može efekt. Čekaj sad on ima, a? Sad on ima. Sad on može respondat na samu. Aha, on može. I ak responsa, onda ja opet mogu sinkrat, jel da? Možemo razpogledati.
Čekaj, on sad na summon može synkroati, jel da? To se bio priori. Level 5! Stvarno ne bi kupio. Čekaj, sad možeš dravat. Ne bih dravat. Sad ne, ali kad singer sam da. Da, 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 pa to znam. Zašto ne? Jebem ti, Zaki, to nemam u ekstra deku. Čekaj, sad sam ja. Vonko! Čekaj, ja sam, nisam imao sam, jesam imao sam sam. Hvala. Da, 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 a, žele, žele. Može, ali uzmi. Čovjek. Kaj šapćete tu? Dobro, ima rešenje za korzu. Sinkret. Dobio sam plinu. Čekaj, koliko ko ima?
Ja ne znam. 3200. Ja imam 3200 i 6700. Kako 3200? Čekaj, ti si imao 6000. Da. Da, to je 3200. Kaj niš korza, nema. Nema korza. Na tako. Ti ga prodao za 550. Ne daj, ne daj se. Možeš. Ne, jedva će reći taj nikak. Nikako ne treba. Veiler ili Thunderpink ili... Thunderpink ti treba. Imam jednog ako ti treba. Kak me je strah. Setal te. Nikakva garca? Igra. Mogu? Drago. Priko ne igraš. Pa nis. Stvarno? Mi ti petao. Ajde. E, sad čekaj. To dobro. Zonko? Ništa ne bi. Kako bi skupio ovo, ne? Ma velera, dečko, je. Ne znam, s takvim prikladima. Šanse. Pro. Pro. Jel da? Meni isto. Kaj god hoćeš radiš. Uglavnom, koliko ti imaš? 3200. Pa ja sam debil. Pa nisam. Ripple, no znam. Kaj? Kako sam znam? Dobar. Seta možeš, nemoj imat kajusa. Znači 3200 sad dok rešim njega. Ja imam game 100%. Game. Game. Top. 1-0.